oni još gore mene pet puta. Kako su veze ovde po kući? Ti bre normalan. Dobro, ali ti si žensko, oni su muškarci. No ne, interesuje me žensko, sam takva sam kakva sam, baš me briga. I ti si kreten koji pokušava da napravi od mene budalu. Šta mene utrovalo? Ti to voliš, brate. A znaš da ti je ovo 5%. A ti to, brate, voliš. Fum ti ne bi volio da si, ti voliš vaka sranja. No to je stvar. On ovo sve voli. Tako da... Vjeruj mi da više ne, da je meni muka od toga. Muka. Da ne, puno, još 7,5 mjeseci. Ne, puno, znači šta, 1,5 mjeseci. Napravio sam se takvu muku da to ne mogu. Gori se, Franz Ferdinand je za mene... A? Ništa, pički dim. Da, da, pički dim je Franz Ferdinand. Jel misliš... Meni je teže od jel misliš na mene ili na Franza Ferdinanda? Zola je ništa za mene, limonada. Zoli, ja bi se sad zamijenio za Zolinu kožu. Dobro, kožu. Sad. Zolina koža je sad, znaš kakva, glat. Glat razur. Razumiš. Ja bi sad dao da sam na Jaškom mjestu milione. Kad čovjek si krenuo muku napraviti, ja mu muku stopiram. Treba da mi napravi i on spomenik. Ima više ovdje ljudi, ja ću imat spomenike, na više frontova ću imat spomenike, na više lokacija. Viš kak se ono smiješ? Ja ovo sam vidim kako bara, tako da neću da spavam. Ajde, sad ću doći uskoro. Malo mi je taman ovdje. Pa da spavam. Sad ću ja doći. Jo, kakvi ste i prevaranti. Vidi za ovo što se šulja. Nekad si bio mnogo iskreniji. Mnogo sam te voljela. Ne, ja sam. Ja sam. Sad te volim u emotivnom odnosu, da. Ali mnogo sam te poštovala više. Zato što ali Majo, bio sam iskren, ispravan uvijek, ko što sam nisi, sad. Filipe. Volim te, želim da je sve u redu, da je sve normalno. Ne voliš me. Volim te, ko Boga te ne voli. Ne voliš me. Ali ko Boga. Ne voliš a ne mogu me. Se zamisliti ovdje bez tebe i zamisliti ovdje da te nema. I da nisam s tobom. Ozbiljno ti kažem. Ali ne možeš vidim, ti bez svog karaktera. Smijem se. Ajde, zakuni se. Kunem se u majku. Evo, više daj da se više prestanem. Kunem se 202 puta dnevno. Ja. Ne mogu više se kleti. A ne mogu, znam kad si neispravna. Mene to ubija, ja ću sad s tobom leći. Ja ću znam da guram po tepih. Nisam neispravna. Nisam. I da ćeš ti još pojačati tempo. Neću, nisam neispravna. Nisam neispravna. Znači ti ne smatraš da si išta neispravna napravljaju. Ne, ne. E, to je problem. E, to je još veći problem. Ne. Što ona je uvjerena da nije napravljena ispravna. Ne, jer je ne može nam vrlo. Stvarno nema loši namjer. On dobro šesto čulo. Možda ti ne bi ništa ni uradila, ali... Ko? Pa njega muči to što si ti tako pipkala i što si tako... Pa takva sam! Takva sam! Ja sam takva! Živa sam, nisam neka mrtva, razumeš, ko... Nisam! Dobro, ona tako voli to peckanje. Voli ona nisam! Tako, ne bi ona ništa konkretno radila. Evo, počeli su učiti od nje. Od koga? Da, po kući, od tebe. Nisam, majke mi. Stvarno, ja nemam loše namere. Počeli su učiti kako da rade. Od tebe. Počeli učiti. Učit počeli ljudi. Došao profesor da ih nauči. Ti sad uzmeš i namjerno. Eto, viš ti koji on će opušta. Dobacuj se. Au, majko moja me. A nema, ona te maltretira. Dok ne popustiš i onda je sutra još gore. To je nevjerojatno. Vidiš, smije se namjerno. Vidiš kako se smiješ. Ne smijem. Ja znaš da sam u pravu. Dobacujete, viš ti što vam radi. Sad ti se vi, dobri ste. Aj, ustani, sidem se, proslačite da me dajce ide negdje. Moram i ovdje. Ajde, ajde, kreni, molim te. Ajde, kreni ovdje, ajde. A šta si ti, Majo, došla njega kontrolira točno? Šta si ti točno plašiš? Jel, Majo? Ja ne mogu da spavam bez njega. Ja ne znam što je to, Majko. Ma znaš šta mi je vani radilo zbog tih bomora? Marko, znaš šta? Ti ti kažemo nakon nešto najiskrenije. Ja njega stvarno volim. I... Ne, nisam ga u početku volila. Prvo sam ga volila kao prijatelja. Znaš kako smo ti nazvali bili? Kao... Kako da objasni kako smo ti odnos imali 10 mjeseci? Ne znam. Bratski? Ne bratski. Nego? Na margini. Na margini. Na margini? Znaš ono, bravo, Filipe. Šta znači? Ne, ne, znači, usta od petka. Ne. Od petka. Ne, ljubiš me. Šta znači na margini? Pa ne, kako su ti one margine, eto ti je to. Bravo, viš ti, ti si, volim ovo mnogo. Ovaj,
Što je margina uopće? Ja ne znam što je margina. A ono, na rubu, naš. Aha. Margina, ono. Znaš ono sveska na margine? Sveska u školi, jebote, kad imaš na strane da zapisuješ. Da, sad sam skontao, da. Imaš lijevo i desno, pa margina, ono, sredina. Da. Ja, nisam imala neke loše namere, sam njega stvarno vola kao druga i mi smo spavali 5 mjeseci u istom krevetu i stvarno nikad ništa, ej. Ali... A kada mi je kliknulo da bi moglo? Pa slušaj, ali... Skutimo negdje u glavi, jel? Ko? Pa ja sam malo da, razumeš, ali nije to sad bilo, znaš, neka namera. Nego se ono hi-hi-hi kroz šalu, lemuro ćemo da pucamo napolje, ovo ćemo, aha, ovo, znaš, a neka ništa, stvarno. Međutim, jednom je bila viski jedan, ja za rođendan dobila viski i šampanjac. I? Slušaj ovo. I vi se napijete. Češ ti da mu pričaš? Man, di više znam. Da, ajde, ti to iskri, ti to malo direktnije. Direktnije, uvijek sve direktno, da. I pazi ovo. I sad žurka, razumeš, ja i Nataša Radan u radionici, nešto spremno se dolazi, ovo i više lemure, daj viski, daj da se pije, ovo, ono, bazi na viski, spucamo ti mi tu flašu viski, ja, razumeš? I? Miljo, će biti cigara jedna za mene. Dobro, daj, ko u dobra stara vremena da zapalimo jedno zajedno. I on se spuca, i napije se on, i... Da, popili flašu viske, evo, otvorila šampanjac, odvalili se... I se počeo približavati onda. Nešto, kajde, lemure, samo da rolo... Osprve, ja se ubio od alkohola, ona i ova moja bivša djevojka me vodile ovuda. Meni je bilo loše, počela me skidat po krevetu. Ko ti si mene zoda, ti si mene zoda da ti pomognem, nije tačno. I onda si ti kliknula da tu mogla nešto da bude? Nije tako kliknula još, jeste. Nemoj me, dopustim svoj kvar. Sad se popustio opet, sad si... Da, nema i ona je kvarna, zna da je kvarna. Ja sam rekao, ja nju vjerujem, ona da hoće nešto drugo, ona bi išla... Ona već uradila to. Da, nema, jer ona, znaš ono, preluda je da ona prikriva. Da, ali pecka, voli da pecka. Ona je ko ja, ja kad hoću, zato ona meni zamjera glupe stvari, ja bi ono, ja da hoću ono. Pa ne može zadržati, Bog. Ti opet se vratio. Opet, da ja to hoću. Nego ja to, to za mene prekriženo. Prekriženo, ja loše ljude, ne. Sve mogu, sve mogu. Ali možeš biti lopov, kriminalac, klošar, ovo ono. Ali kad si kvara, znaš ono, zao. Ako nje sam zlo osjetio. Osjetio sam to zlo. I vidio, i tu popili, razumiješ, viski. I tu, znaš, bila neka sprnja. I sad sutradan, slušaj, ovo... To je bilo ono, pa smo išli kod rolo vrata, on mi upao, zaspala. On imao devojku tad, znaš. I ovo, jesi imao, jesi bio tad u vezi? S tvojom prijateljicom. Jeste, da. S onom Sanjom Stanković. Nju ne znam, ali iz priče znam. Što je s Matorom bilo? Pomirali smo se, Sanja je dobar čovjek. Mislim, nisu oni sad bili nešto, znaš. Dobar ko kruh od lani. Zajeba. I ništa, ja otišao da spavam, pošto sam spavala u rehabilitaciju, tako u rehabu sam da spavala. Ja otišla da spavam. Tad sam bila naša. Ali, a vidiš šta priča, ali ona u drugom odnosu. Šta? Ona? Da, ona s njim. Pa šta sam bila? Bili na krvi nož, skidali 50 puta, ja na što sam radila? Možeš da zamisliš? Vidi, ja stvarno jesam luda. Ja od toga ne bežim. Ne mislim luda, poremećam, pijem tablete i to. Ali, jednostavno takva sam. Ali znaš što je meni interesantno kod takih ljudi sada? Kako ti to znanstveno i pametno pričaš i opet dođeš do tog ludila? Kako to? Nema u emotivnim, kad baš jako, ako ne voli jako... Kako si sad pametan? Kako ti to sve jako, fino staloženo? Imala onaj prošle godine odnos koji je bio okej, normalan. Da. Ali ako jako zavoli, gotovo je. Onda gotovo. Gubi centralu, onda nema senzore više. Nema, onda nije normalno. To je meni interesantno. Kako neko tako staložen i normalno priča i kaže, vidiš, ja znam da sam luda i to... Pametna i elokventna i sve. Ti ne možeš da budeš luda ako si svjesen da si luda. A znaš šta je najgore? Izaziva to svoje ludilo da bude neispravna i da čovjek bude prema njoj loš da bi ona bila luda. A nisam, Marko, stvarno. Verujem, ja sam toliko dobro reći tušu da ti dam. Ali ako osjetim... Ne, pa verujem, ne znam šta mi se Kosovo na sutra... Ako osjetim da... I tebe sam slušala skoro kad si pričao kod rehaba. Nema veze s kima, ali sam te slušala. I neko je mogu vratova zatvoriti? Jeste, slušala sam. I deda, zatvorim vrata. Čekaj. Rekao si kako god da je imao dušu. I to je tako.
Ali ja... Čekaj sekundu. Idem da pitam nekoga da mi da cigaru, da zapalim cigaru. Ajde. Ajde. Jo.